Dobar dan, poštovani gledalci. Od 0 do 20, pa nazad. Takav je april. Dok čekamo lepše dane, a ima li boljih od nas u tome, Igor Bulat je na beogradskim ulicama. Rado, ono što moramo da kažemo da je još nekako gore vreme nego što je bilo pre nekih sat vremena. Počela je, verovatno možete da vidite i po meni, počela je da pada kiša pre nekih desetak minuta, što će, pretpostavljam, izazvati dodatne probleme u saobraćaju. Ono što smo mi mogli da primetimo dok smo putovali ovde do Novog mosta na Adi, gužve ima u ulici Jurija Gagarina, dakle uključenje ka Novom mostu. Na samom mostu je situacija dosta dobra, ali posle već od negde onog semafora kod Miloševog konaka i ulici Teodora Drajzera, tu se ponovo stvara kolona, jer iz ove dve trake se put sužava u jednu i tu je malo veća gužva. U samom gradu dosta dobro izgleda situacija, ako kažem ovo što će kolovozi verovatno u narednih pola sata postati klizavo, će stvoriti dodatne probleme. Razgovarali smo i sa ljudima iz Beograd puta, kažu da za sada nema opasnosti da će biti neki jutarnjih mrazeva, ali da su oni apsolutno spremni da će, ukoliko bude bilo potrebno, baciti so pre svega na one deonice koje su najkritičnije, dakle pretpostavljam na nadvožnjake i mostove gde se najčešće i stvara poledica, ali ponovit ću još jednom, kako kažu, za sada nema nagoveštaja da bi temperatura mogla da ode toliko u minus. Dobra vest za sve one kojima je hladno po ovom vremenu je da će toplane grejati stanove, dakle sve dok budu ovakve temperature, grejanje će raditi ako bude bilo potrebno i 24 sata. U svakom slučaju, svi oni koji kreću na put, budite oprezni ukoliko slučajno dođe do pojave susnežice, s obzirom da smo od 1. aprila već stavili većina letnje gume. Možda ako krene ta susnežica je bolje da parkirate automobil kući, da na posao ili gde god ste krenuli idete gradskim prevozom, a ako već morate sobstvenim automobilom, imate letnje gume, svakako budite jako oprezni, jer prosto takvi pneumatici nisu za ove vremenske uslove. Rado. Hvala ti lepo, Igore. Eto. Inače, da prosto dopunimo informaciju, evo sad su mi rekle kolege koje su došle na posao da negde provejava i neki sneg u nekim delovima Beograda. Eto, još jedna informacija i još jednom da ponovimo što reče Igor, samo to da bude nekako, jel, opreza. Tek po koja pahulja jutros u Beogradu, kažu da jeste bilo, ali na Fruškoj gori sve se zabelelo, kaže naš gledalac Tihomir Habijanec, koji nam je poslao ovaj snimak uz komentar. Da ne bi samo Toni Bedalov slao snimke iz Subotice, evo jednog i sa Banstola na Fruškoj gori. Evo, tako je Fruška gora izgledala jutros. Nisam sigurna da li se taj sneg povukao, ali već znam da ćemo dobiti i sutra fotografije, tek toliko da vidimo kako je tamo. Prošli smo za sada bolje nego što je najavljeno, odnosno najavljivano. Ipak, bilo je posla za komunalce i evo kako je izgledao dan u Beogradu. U podvožnjaku u Dubrovačkoj, kod hitne pomoći, na Mostarskoj petlji, kolovoz oko 13 sati, skoro suv. Pokoja bara podseća da jutros nije bilo tako. Ali kako je tokom noći palo između 20 i 25 litara kiše po kvadratnom metru, slivnici upravo na tim mestima nisu mogli da prime svu vodu odjednom, pa su ekipe Beogradskog vodovoda i kanalizacije morale na teren. Imali smo u toku 24 sata samo 14 poziva, to znači da nam je kanalizacijski sistem dobro održavan, da su slivnici čisti, a i ono što je najvažnije, nije bio baš tako, nisu bili pljuskovi tako jakog intenziteta. Obično imamo probleme kad su pljuskovi jakog intenziteta i kada u tom naletu naiđe, ne znam, lišće, kese, prašina, neka, ne znam, blato, bilo šta, kad se to skupi na rešetkama, onda može da se desi da dođe do slabijeg protoka, to onda čistimo, ali u ovim sada, konkretno ovih dana, to se nije dešavalo. Bilo je, mislim, solidno. Nivo podzemnih voda je nizak, a kanali su prohodni. Čak se i nivo Topčiderke, Kolubare i Save nije bitnije povećao. U Beokom servisu kažu da je kanalizacioni sistem u glavnom gradu projektovan tako da može da primi čak 80 litara kiše za 12 sati. Međutim, kako se i za naredne dane prognozira kiša, sve komunalne službe biće u pripravnosti. Što se tiče naših dežurnih ekipa, mi imamo za danas planirano 30 ekipa. I oni će naravno raditi po radnim mestima.
Prvenstveno obilazimo kritične tačke, to su znači svi podvožnjaci u Beogradu, jer su to najniže tačke gde se voda skuplja i gde može doći do toga što sam malo pre rekla da se skupi neko đubre po stilničkoj rešetki, pa eto potrebno je da se očisti. Tokom večeri i noći moguće je poledice na kolovozu, naročito u prigradskim naseljima, gde se očekuje temperatura oko nule. U jutarnjim satima čak bi mogao da pada i slab sneg. Iako smo duboko zagazili u april, vremenske prilike ili bolje reći neprilike vratile su nas u zimu. Zbog niske temperature i jakog vetra, mnogi se danas nisu dvoumili. Obukli su tople jakne i poneli kišobrane. Sreća, pa se tokom dana, bar kada je u pitanju kiša, prognoza nije ostvarila. Nije, ali kažu, malo pada sneg po Beogradu, negde čak i veje. U Beogradskoj hronici gledamo i ovo. Kad nečije postane svačije, završi kao ničije. Zašto? Da li je Knez Mihajlova postala ulica u kojoj kupuju samo stranci? U košarci su koraci greška, u životu Nataše Kovačević pravila igre, ona je gošća hronike. Kula Gardoš je sa okolnim ulicama zaštićena zona. Nadležni tvrde da taj deo grada nikome nije poveren na održavanje, što god to značilo. Ima li zaštite od nemara? To je pitanje. Ovim oštećenim, na mnogo mesta naprsnim stepenicama na Zemunskom Gardošu penju se ne samo stanari, već i brojni turisti. Bezbednosna ograda je dotrajala, a zaštitna zelena mreža na više mesta pocepana. Duž ograde sa jedne i druge strane stvara se deponija, jer niko ne čisti smeće koje se ovde baca. Komunalni nered prisutan je i u Visokoj ulici na Gardošu. Stanari su zabrinuti zbog okupljanja grupe mladih koji se bahato ponašaju. Svako jutro do 4 sata se boravi ovde, pravi se galama, nailazimo na slomljene flaše, na limenke, na kondome, ne samo to, nego ciglama i kamenjem razbijaju ograde, crepove, lome ograde dole. Iako smo se obraćali nadležnima, dobili smo odgovor da ovo nije ničija zona, da niko nije održava. I mi se sada pitamo, ako živimo u prvoj zoni i plaćamo porez kao građani prve zone, a živimo kao u nekoj napuštenoj deponiji. Plašim se da se ne povredim. Znači, svakodnevno silazim ovim stepenicama i kao što vidite, one su neobezbeđene, srušene i kao što znate, ovde reka turista svakog dana prolazi. Pored toga, oni fotografišu ovu deponiju, znači ovu prljavštinu na koju nailaze. U Visokoj ulici na Gardošu nisu postavljeni kontejneri, pa su stanari prinuđeni da smeće odlažu 200 metara dalje. U ovoj ulici nismo naišli ni na jednu korpu za smeće, pa je verovatno to jedan od razloga što se u samoj okolini stvara deponija. Kula Gardoš sa okolnim ulicama je zaštićena zona, ali očigledno nikome nije poverena na održavanje. O ovom problemu nismo dobili odgovor od Gradskog sekretarijata za komunalne poslove. Gardoš, nažalost, nije usamljen slučaj. Slično je i sa stepenicama koje od Terazija kroz park vode do pijace Zeleni venac. O dotrajalom stepeništu niko ne brine. Urbanista Miodraga Ferenčak je gost Beogradske hronike. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i hvala vam. Vidim da ste se tamo otvorili. Gledala sam kako pažljivo gledate priču sa Gardoša. Ja znam koliko ste mi govorili dok smo se pripremali za ovaj razgovor, koliko su to važna mesta, odnosno da je to možda jedno od najvažnijih u Beogradu i da ih nema mnogo tako važnih kao što je Gardoš. No, mi ćemo od Gardoša pričati malo i onim zaboravljenim mestima koje liče na Gardoš u ovom trenutku. Zašto Gardoš? I da li nešto uopšte može da bude ničije? Evo, to vas pitam. Da li uopšte nešto može da bude ničije u Beogradu? Ili bilo gde? Bilo gde ne može, a u Beogradu može. Mi umemo ponekad da budemo malo osim sveta. To je malo duža priča. Otkud nama taj neobični manir, počeši od 46. 7. 8. godine, nacionalizacija, eksproprijacija i tako dalje, odnos prema imovini kao društvenoj, a ne čak ni prema kao državnoj, nego neodređenoj, je nas pratio 7-8 decenija. Sada je, kako kažemo mi to, tranzicija. Trebalo je da se brzo prestrojimo, ali
to prestrojavanje nikad ne ide baš idealno brzo. I eto da ne gnjavim ja sa nečim što većina od naših gledalaca zna podjednako dobro. Mi danas imamo problem u organizaciji naših sistema institucija i našeg sistema imovine, našeg sistema brige o stvarima, pa čak i važno. Jedna i vrlo važna celina Beograda jeste Gardoš, što ste mi rekli, i nema ih mnogo. Pazite, celina će biti važnih, nema važnih i nevažnih stvari u gradu. Jasno, jasno. Da to bude jasno. Svako će napraviti neku svoju rang listu prema nečem. Ali prema odnosu grada Beograda prema spolja. Gardoš je sigurno jedna od tri najvažnije tačke koje, po mom iskustvu, su bitne za ozbiljne posetioce grada i ozbiljne izučavaoce grada i njegove istorije. Gardoš je jedna, da tako kažemo, zapadna stvar. Kalemegdan njemu nasuprot je druga, da kažemo, istočna stvar. Tu sad možete da pustite mašti i znanju na volju koliko hoćete. To su dve moćne elektrode istoka i zapada iz kojih samo što ne sevaju vidljive varnice, a nevidljive su tu. No, ja uvek posetioce grada, kad god mi se pruži prilika, uvek obavezno vodim na Gardoš, jer se odatle Beograd najbolje shvati kao prostor. Pa kako se popnete stepenicama? Konkretno, uvek idemo od pozadi. Zato što znate. A eventualno se spustimo stepenicama. E sad, kako su ove stepenice došle u tako nezavidan položaj? Pa one su uzane i male. One se na crtežima i na apstraktnim planovima ne vide. Vi morate da fizički, faktički prođete jedan put od ozgo nadole ili obrnuto da biste shvatili da to uopšte postoji. I daleko od očiju, daleko od srca, ništa. To nije neobično ni neočekivano. One su se negde zagubile. Kako je moglo da se dogodi da se tako jedna važna stvar koja je zaštićena zakonom, dakle izvanično, ako sad mi kao građani kažemo, ako se to dešava Gardošu, a mi smo svesni toga da se to dešava ne samo Gardošu, nego se dešava na sve strane u Beogradu, ako vi mislite da tamo i zakon postoji koji je zaštitio i onda računate da ako je već država donela zakon, da ona sigurno i brine o nečemu što je već unapred rekla da će brinuti, onda se vi kao građani pitate, pa dobro, što onda ja da tražim preko puta placa nečijeg koji nije ničiji, a tamo se ništa ne kosi, a recimo sad imam neku strašnu alergiju, pa me neka ambrozija uhvatila, pa ću završiti kod lekara, pa neću raditi mjesec dana, pa moram platiti, odnosno uzet će mi od plate i tako redom. Dakle, kako se to uopšte događa? Pa nisam ja najpozvaniji da to objasnim. Naravno da niste, ali pokušamo da objasnimo da to može i na taj način da se gleda. Ali pokušat ću, ako hoćete, ako mi to dozvolite. Znači, funkcionisanje državnih institucija i lokalne samouprave i institucija društvenih uopšte je krajnje bitno za život svakog građanina i za život svakoga od nas. Njihov kontinuitet i njihov razvoj i međusobna pažnja da je sve važno u svakom trenutku je krajnje bitna. Mi taj kontinuitet nemamo, on je kod nas iseckan nekad na decenije, a ne na 1000 godina kao u ovom slučaju. Jesmo o tome govorili šta je Gardoš u stvari ili nismo? Nismo, ali pretpostavljam da ljudi uglavnom znaju koliko je važan i oni koji čak ništa u životu nisu pročitali. Tako je. Dakle, prvo, kao u engleskom vicu, prvo uzmete 300 godina. Znači, potreban je kontinuitet institucije. Ako ga nemate po definiciji, što je nama problem, morate dvostruko više da pazite i dvostruko više pažnje da ulažete u sitne stvari, a ne samo u krupne. Imali smo nesrećno detinjstvo, kako se to kaže istorijski. Sve do 90. godina naša država i naša državna uprava je bila manje više glumila svoju stvar, odnosno radila je nevažne rutinske stvari. A sada? A sada je nastavila da ne radi važne stvari. Ni važne, ni nevažne. Nastavila je da glumi funkcionisanje sistema. Vi ste urbanista. Rekli ste mi da postoji još nekoliko takvih slučajeva kao što je Gardoš. Šta je ono što urbanista u vašeg kova i vašeg znanja i vašeg iskustva, prosto čovjek ste koji ste radili i urbanističke planove, govorimo o tome
da to nije vrlo komplikovana stvar. Neko ko 2003. godine, kao što ste vi, pravi jedan general urbanistički plan za Beograd od 2021. godine, koliko se puta menjao taj urbanistički plan? Pa, po mom sećanju i za vreme mom mandata, 5 do 6 puta. 5 do 6 puta, da. U detaljima. Aha. Ne u koncepciji kompletnoj, ali u detaljima 5 do 6 puta. A to znači na onim mestima gde se nešto radilo, on se menjao. Drugim rečima, hoćete da kažete da tu nema vizije i nema strategije, nego tad kad se nešto radi, tad se menja, ali ako se tu ništa ne radi, o tome se i ne vodi računa. Mogli bismo tako da kažemo da je to jedna od osobina našeg načina ponašanja prema urbanističkim. A sad da vas pitam, je li uopšte postoji bilo kakav način da se stvar promeni? Ili smo mi jednostavno za sve zakasnili? Ma ne, otkud zakasnili? Računamo zapravo da je kosmos veliki i da je vreme dugačko i da ima vremena za sve. Naprotiv, nismo zakasnili, samo treba da počnemo to da radimo odmah sada i odmah sutra, a ne u nekom sljedećem mandatu, ako Bog da. To je po mom mišljenju ono što je važno imati na umu. Ali vi ćete sad zaključiti, a meni je, ja bih hteo da... Vratite se na Gardoš, samo mi to recite. Da se vratim na Gardoš. Ali brzo. Da. Dakle, Gardoš nije bez veze veduta turistička, slučajno tako ispala. Kula na Gardošu, mi je zovemo Kula Sibinjanin Janka ili već kako hoćete, je jedan gest jedne ambiciozne države u krajem 19. veka, 896. je Mađarska rekla, obeležit ćemo tačke naše države i naše istorije kardinalno po osama sveta. Bile su 4 takve kule i jedan spomenik u Budimpešti. Ovo je najjužnija kula. Da. Dakle, 1000 godina trajanja te države, to je njima bilo važno. E pa, kad mi shvatimo da nama treba da bude važno i da treba da prihvatimo i taj kontinuitet mađarski, i kontinuitet turski, i kontinuitet austrijski kao naš, onda se nama otvaraju neka vrata. Ako budemo se borili neprekidno protiv te na izgled tuđe istorije, nećemo daleko dospeti. Ali ja se izvinjavam gledaocima što sam otišao u jednu priču koja nema sa ovim veze. Ona naravno ima veze zato što je paradigma svega onoga što nam se događa. Pa se zato apsolutno i dogodilo da smo pozaboravljali neke važne stvari i da smo time što smo nekuda pošli ostavili da nam stepenice ostanu prosto negde. Pa slične stepenice su i na suprotnoj strani. Od Paris, od Tadeuša Kosciuškog ulice dole do pristaništa. Isto tako ćete se loše klimati. Više klimati nego što ćete biti sigurni. Ali dozvolite mi da pomenem i treću bitnu tačku. Samo brzo, molim vas. Najbrže. To je da mi sem ovih polova imamo jedan neolitski svetski fenomen. To je vinčanska kultura i vinčanska, da tako kažem, mreža. A on je tek toliko daleko od očiju da... On je daleko od očiju i kad bi njega snimili, kako se do njega dođe i na šta on nesrećnik liči, imali bi šta da vidite. To su neke stvari koje apsolutno treba lagano, bez panike, ali sistematski i kontinualno. Hvala vam puno što ste bili gost Beogradske hronike. Verujem da ćemo se još sretati. Znam da znate mnogo o zakonima. O zakonima danas nismo pričali, ali smo pričali o nečemu što bi valjda trebalo da bude okvir i za taj zakon koji postoji, a uglavnom se njih i ne pridržavamo. Hvala vam lepo što ste bili. Hvala vama što ste mi dali šansu da nešto pričamo o tome. Hvala. Vi se sigurno sećate vesti s početka februara, kada su kradljivci 2 automobila bežeći od policije izazvali saobraćajnu nesreću u kojoj je poginuo policajac. Dvojica su odmah uhapšena, a treći Sava Ibrić iz Smedereva uhapšen je 20. februara u centru Beograda. Danas je na osnovu priznanja i nagodbe sa tužilaštvom osuđen na 7 godina zatvora zbog krađe kola i ometanja policajca na dužnosti. Također, na osnovu nagodbe sa tužilaštvom njegovi pomagači Aleksandar Šabić i Darko Nikolić osuđeni su na 2, odnosno godinu dana zatvora. A mi se pitamo da li je Knez Mihajlova postala ulica u kojoj kupuju samo stranci. Naši kupci, koliko ih ima, preselili su se u tržne centre, ipak zakupnina za lokale u centru ne pada. Evo priče.
Svetski poznatom brendu više se ne isplati da plaća zakup u ulici Kralja Milana jer je slab promet. Traže pogodniji lokal u tržnom centru. Kako smo došli do toga da ulica nekad poznata po lepim radnjama postane neinteresantna potrošačima i trgovcima? Smanjuje se frekvencija ljudi na određenim mestima u gradu, pre svega u centru grada, u odnosu na tržne centre. To je jedan od razloga. Drugi razlog je vi imate visoke zavisne troškove, kao što su troškovi logistike, snabdevanja robom i tako dalje, koji vas uslovljavaju da se odlučujete za tržni centar. Potrošačima je jednostavnije da kupuju u tržnim centrima jer osim dodatnih sadržaja imaju i parking, a trgovci tamo lakše dopremaju robu. Da biste obavili kupovinu na ulici Kralja Milana, vi to možete isključivo ukoliko ćete peške doći do te radnje. Vi ne možete i nemate gde da parkirate, na primjer, svoje automobile, biste obavili kupovinu. Jedna od ulica u kojoj potrošači rado kupuju je Sarajevska. Stariji sugrađani se sećaju prodavnica Borova na uglu ove i Nemanjine ulice. Neke od prodavnica Borova nasledio je Boreli, koji je posle stečaja bankrotirao. Nerešeno imovinsko pitanje sa matičnim Borovom iz Hrvatske, koje se rešavalo na državnom nivou, koštalo je života firmu koja je do poslednjeg dana proizvodila i prodavala obuću. Preduzeće u stečaju izdaju svoje prodavnice ili pokušavaju da ih prodaju. Stečajni upravnik Beka uspeo je da proda robnu kuću u Knez Mihajlovoj 44. Tako da smo ih unovčili za oko 5,5 miliona eura. Vlasnika nisu uspeli da nađu za prodavnicu u Knez Mihajlovoj broj 39. Pošto je juče bio posljednji dan za uplatu depozita, odnosno za ispunjavanje tih formalnih uslova, nije bilo zainteresovanih kupaca za ovaj objekat u odnosu na ostale objekte koji su također bili predmet prodaje. Grade se novi tržni centri i prodavci u centralnim gradskim ulicama uskoro će morati da se izbore sa još većom konkurencijom. Nije rešenje da svi pređu u tržne centre, bar zbog turista koji najčešće kupuju u centru grada. U Beču samo 2 stepena i sneg, u Bratislavi susnežica, tek 1 stepen u Budimpešti i takođe sneg. I kod komšija se zabelelo, a sneg je sinoć prekrio Taru, Zlatibor, Kopaonik. Vi sad naravno gledate sve ove naše slike što iz komšiluka, što iz susednih zemalja. Fotografije zavejanog Zlatibora poslana nam je, a pretpostavljam da ćemo i to videti brzo, Milica. Jeste, Šunjevarić iz Jasenova. Snega je dovoljno za sankanje. Danas ima i na Homoljskim planinama. Javlja naš gledalac, reporter Saša Strajinović. Dakle, sneg nas je apsolutno inspirisao danas i bili ste vredni. Poslali ste nam slike iz svih krajeva Srbije. Kako sada stvari stoje? Snega će ipak biti malo i u Beogradu. Ima ga, kažu moje kolege koje stižu, recimo iz braće Jerkovića. Kaže, tamo je vejalo oko 15 do 5. Pa ukoliko se dogodi da recimo neko drži baš aparat u ovom času, možda može i da stigne takva fotografija do nas. Ako moja priča pokrene makar i jednog čoveka u danima koji slede, sve ovo je i te kako imalo smisla. Između ostalog piše na koricama knjige Koraci. Evo je. Koju potpisuje Nataša Kovačević. Ona je gošća Beogradske hronike i mnogo mi je drago, Nataša. Prvo ti čestitam što si tu knjigu napisala. Hvala. Zato što kada smo se zadnji put videle, posljednji put kad smo se videle, rekla si mi, tu je knjiga gotovo da je napisana i dogovorit ćemo se da se vidimo i evo vidimo se. Da, tad je bila pred sam kraj, ali moram da kažem da u samom početku kad se javila ta ideja uopšte nisam bila za to. Ali kada sam shvatila da ću tu knjigu pisati u saradnji sa gospodinom Aleksandrom Miletićem, koji je inače novinar politike, ali pre svega jedan blizak porodični prijatelj, dobila sam to neko poverenje da se upustimo u takvu avanturu i sada mogu da kažem da sam zaista zadovoljna knjigom. Vidi, ja sam knjigu pročitala i ono što sam baš tad pričala kad sam razgovarala sa mojim koleginicama dok smo se spremale za ovaj razgovor, kad se ova knjiga čita, tu su negde meni suze i tako taj neka tuga, ali kad ti pričaš o tome,
to izgleda sasvim drugačije. I zapravo jeste, to je ono, ako se koji pita ko je Nataša i ako te nisu upoznali, mnogo su izgubili u životu. Zato što ti nekako, to kad se napiše ta tvoja životna priča, ona deluje zaista kao da je nemoguća, ali kad tebe čovek vidi i kad s tobom priča, onda sve to izgleda tako lako. Pa sad, možda izgleda tako lako, ali i nije. Ali ja se nekako trudim da zaista u svemu što radim budem pozitivna, da dajem svoj maksimum. I to je ono, mislim da smo već pričali jednom na tu temu. To je neki miks onog porodičnog vaspitanja i vaspitanja koje sport donosi sa sobom. Tako da, baš ono što piše na koricama. Ako neko pročita ovo i ako dobije dodatnu motivaciju za život, ako shvati da svi imamo neke probleme, da se svi mi suočavamo sa nekim problemima, ali da uvek postoji i ono pozitivno u životu na šta možemo da se ugledamo. Ako knjiga motiviše barem jednog čoveka, moja misija je zaista ispunjena. Ali čekaj, Nataša, kako si uopšte došla do toga? To je jedna interesantna priča i tu u predgovoru u stvari knjige, je li tako? Ovde negde na početku. Čija je u stvari ideja bila da se napiše knjiga? To je bilo možda to predskazanje koje stoji ovde kao prva strana. Jeste. To je jedna jako zanimljiva priča. Ja sam igrala, to je bila prva moja utakmica. Igrala se u Budimpešti u toku Evropskog prvenstva za žene kada su naše devojke osvojile zlatnu medalju. Igrala se ta jedna prijateljska utakmica koju su igrali onako legende košarke. Između ostalog bili su od naših košarkaša Bodiroga, Tomašević, Garbahosa i zaista mnogo i košarkaša i košarkašica. I pred sam početak te utakmice na samom centru terena gospodin Dejan Tomašević i gospodin Dragan Đilas poklonili su mi jednu praznu knjigu. Knjiga je onako zvala se Igra lepote i spolja je onako imala moju sliku i sad kad se ona prelista, imala je potpuno bele stranice. I to je bila njihova ideja da mi kažu da bi možda kasnije u budućnosti trebala da se upustim u takvu avanturu. Ja nisam ni sanjala da će taj dan zaista doći toliko brzo, ali eto, jeste predskazanje i drago mi je što su bili u pravu i što su verovali u mene. Ono što je meni vrlo zanimljivo u cijeloj ovoj priči, da, to je ceo tvoj život i tvoj početak i košarka ti je bila suđena tako negde stoji i piše. Svašta su pokušavali mama i tata i plivanje i i odbojku, ajde, bit će ženstvenije, sport, nema kontakta. Međutim, ja sam se još kad sam 8 godina imala zaljubila u Peđu Stojakovića, tada su košarkaši osvojili zlatnu medalju na svetskom prvenstvu u Indianapolisu i bez obzira što sam bila toliko mala, zaista pamtim sve te utakmice, zaista se sjećam kako smo onako rano ujutru ustajali da gledamo te utakmice, kako su to vreme koje se danas u današnje vreme i vraća, oni basketaški tereni na ulicama bili krcati dece, da su me zvali brat me zvao EPP, zato što nije bilo mesta uopšte da se košarka igra za mene tako malo. Ja sam se onako ušunjala čisto da par puta šutnem na koš, tako da zaista sam srećna što sam imala tako srećno odrastanje. E sad da te pitam, kad si već spomenula Peđu, desio se i susret sa Peđom, tako zaljubljena, to piše u knjizi. Aj sad da ne otkrijemo taj deo, zato što si se spremala, pa se to završilo kako se završilo, a neka se pročita. Dobro. Ali je ostala jedna rečenica koja je meni u stvari fenomenalna u toj knjizi koja stoji, gde pišeš da, onda sam rekla Peđi, kad ja budem igrala u NBA ligi, kad budem igrala košarku, ostavit ću ti dve karte za tebe i tvoju devojku. Jeste. A onda je rečenica iza toga, ali život je smislio nešto drugo. Pa baš tako. Inače, za taj susret sa Peđom ja sam se spremala danima. Mislim, neka to čitaoci pročitaju, ali danima, i to je ispalo potpuno drugačije. Ja sam se rasplakala i jedva da sam uspela da izgovorim tu rečenicu. Ali zaista u knjizi piše da mi je žao što nisam mogla da ispunim taj svoj zadatak, ali život jeste nepredvidiva. Mi smo tu da iskoristimo maksimum od onoga što nam on da. Ja sad naravno neću u životu da te pitam, jer bi to bilo potpuno blesavo da te pitam šta to u životu još želiš. Neću namjerno to da te pitam, zato što ti, čini mi se, sve u životu želiš nekako, sve ono što vidiš u životu i što ti se pokaže, od toga tražiš dobro, najlepše. I to je verovatno ono što bi mogli svi da naučimo od tebe, ili jedni od drugih. Pa definitivno, zaista, kao što sam rekla, svi imamo neke probleme, svi se suočavamo sa nekim teškim stvarima, ali uvek ima ono pozitivno i na to treba da se fokusiramo i kada to učinimo, definitivno da će i naš život biti lepši. Lepa je priča o sportskoj gimnaziji, toliko si lepo o njoj pisala. To je jako isto, bilo poglavlje za, jako emotivno poglavlje za mene, jer ja sam veoma vezana za sportsku gimnaziju, kao i svi učenici koji su tamo išli u školu, jer to je nešto neverovatno. Lepa je priča kada si
tebi desila nesreća, kako su oni svi došli, svi doneli taj neki album sa slikama zajedničkim. Jeste, to su zaista ni heroji, jer na jednom mestu kada ima toliko sportista koji se bave različitim sportovima, ali vi uvek idete da gledate nekog drugara na nekoj utakmici. Tako da to je onako krasilo to moje teenage doba, ajde da kažemo, ali to su, iako su većina njih je otišla u Ameriku da studira, iako smo tako odvojeni, svi smo povezani na neki način. E, da, i ono što sigurno neću, to je taj moment tuge. To je jedno poglavlje gde ti opisuješ svaki sekund nesreće koju si doživjela. I zaista, kada to čovek čita, nekako drugačije izgleda nego kada ti o tome pričaš. I taj svaki sekund te nesreće do toga da si zapamtila i muziku koja je bila u tvojim ušima. I onda sve ono drugo što je posle toga išlo i sve ono što nam je izgledalo kad smo te posle nesreće videli da je lako, a nije. I ti detalji i te rečenice zapravo nekako nas vrate u to da je tvoj život više od romana. Joj, ali ozbiljno, hvala. I da je u stvari verovatno sve ono što se desilo, naravno desilo se sigurno zato što nije trebalo da se desi, ali da se ipak desilo s nekim razlogom kad si ti opitan. To je ona čuvena rečenica, ko zna zašto je to dobro. Tako da ja tako gledam na te stvari, jeste nesreća je opisana u knjizi baš onako kao što se desila, pošto sam ja, i već smo još o tome pričali, da se ja sećam apsolutno svega i kako se to desilo, ali eto, nadam se da će čitaoci pronaći tu neku svoju motivaciju baš u toj knjizi, jer ništa nije tako strašno kao što izgleda. I Nataša, hoćeš pisati još nešto? Joj, to je... Za 10 godina kada postaneš menadžer u NBA ligi i kada sa Peđom budeš pregovarala, ali poslovno, ili sa Vladetom Divcem, jer si ih kasnije sve upoznala, pa i Dejan Tomašević, njega si kao mala gledala na tom svetskom prvenstvu. Dakle, ko zna koga ćeš još u životu sresti? E, za 10 godina ćeš nam onda pisati koga si sve srela u nekom životu koji je u ovom trenutku malo drugačije od onog koji si u životu o kojem si sanjala, ali je sigurno život u kojem je mi, odnosno život tvoj, način na koji ti živiš svoj život je nešto što mi sanjamo. Nauči nas, Nataša. Hvala vam puno na divnim rečima, a za sljedeću knjigu vidjet ćemo ko zna šta će život doneti. Hvala ti puno što si bila danas ovdje. Uvek veliko zadovoljstvo. I moje. U toku je emitovanje treće sezone serije Komšije. Bili smo danas sa njihovom ekipom iza scene i evo šta smo zabeležili. Skriveno kraj Pančevačkog puta, daleko od očiju radoznalih komšija. Kad pravih nema, ekipa serije Komšije je združena u sobi cateringa. Odmaraju se, ručaju i uče tekstove. Najmlađi zauzeti i u vreme pauze. Treba nadoknaditi školske obaveze. Pišemo, crtamo, ja kao hoću da naučim bolje da crtam, ali od toga nema ništa. Ovdje vidim neke zadatke iz fizike, je li tako? Da, to smo se nešto zezali malo. Pričali smo o tome što učimo, pošto smo ja i Milena isti razred, pa onda smo malo pričali o tome kao što učim. 6 dana nedeljno po 12 sati, ovde je skoro 40 ljudi. Najvažnije je sve dobro organizovati. Snimanja su najteža zbog čekanja. Mislim, najviše nešto čekaš da bi snimao 30 sekundi nešto. A kako se čekaš nekoliko sati, ovde toga ima jako malo, dobro su se svi organizovali. Tako da kada dođemo, onda i radimo. Umesto siminih uobičajenih kobasica, danas nešto laganija hrana. Čekaj da mu kažem. Mišo, pa uzmi ti odmah papriku žvaći dok se, ono, meriš i sve. Gricka je jedno, gricka je. Evo, danas je nešto siromašnija trpeza i vezana je za povrće, pošto je Miša imao neki problem sa visokim pritiskom. Nadam se da nije zbog toga, nego mislim da je ovo tako zamišljeno, ali moguće i da smo i taj lik malo sveli sa hranom. I dok rediteljska ekipa na ekranu proverava svaki kadar, pomoćnici imaju malo neobičnije zadatke. Jučerašnje scene vožnje, kažu, nije bilo lako snimiti. Svi smo se natrpali u mala kola, stajala je kamera, stao je dizajner zvuka koji je i pecao u isto vreme zvuk i ja sam bio u gepeku i vodio snimanje iza. Kako se iz gepeka navodio snimanje? Motorola.
Motorola-om u komunikaciji ste sa režijom koja je ovde, imate glumicu koja je tu koja vas čuje. Nije bilo lako. Ovaj 42. dan snimanja nije nam mnogo otkrio. Ipak, reč po reč, saznali smo da se spremaju neki novi likovi i da će ovu komšijsku u narednim epizodama posetiti jedna filmska ekipa. Da još malo zakomplikuje život, oni koji su burne gradske zamenili još burnijim brestovičkim danima. U Beogradu trenutno 5 stepeni i pada slaba kiša. Slede Beogradske vesti. Grad Beograd će u izgradnju vodovodne i kanalizacione mreže u Obrenovcu uložiti oko 2,5 miliona evra. U toku su radovi na Reni Bunaru 1, u čiju rekonstrukciju je uloženo 108 miliona dinara. Prema rečima gradskog menadžera Gorana Vesića, ovaj bunar će posle rekonstrukcije umesto dosadašnjih 30 davati 90 litara vode u sekundi. Srbija je po zastupljenosti žena u politici među prvih 10 zemalja u Evropi, rečeno je između ostalog na konferenciji liderke u borbi protiv diskriminacije. Akademija ženskog liderstva ima za cilj da podstakne učešće žena u političkim procesima i donošenju odluka. Okuplja političarke i aktivistkinje i omogućava im da unaprede svoja znanja i zastupaju ženska prava. Kroz program je prošlo oko 200 žena iz Srbije. U 8. Beogradskoj gimnaziji zasađeno je stablo hrasta Svetog Jovana Kronštatskog, poklon porodice Hanibal iz Sankt Peterburga. Duhovni otac Rusije osnovao je 1900. godine manastir u kome je zasadio hrast kao simbol duhovnosti i snage Rusije. 100 godina kasnije, 50 mladica ovog hrasta poklonjeno je predsedniku Rusije Vladimiru Putinu za 50. rođendan. Izdanak sa upravo tog hrasta stigao je u naš grad kao znak prijateljstva između dva naroda. Prve polufinalne trke u akciji Beogradske hronike i veslačkog kluba Crvena zvezda Vesla i za svoju školu počinju sutra u 10 časova u Savskom rukavcu. U prvoj grupi su matematička, 13. i 9. gimnazija. U drugoj grupi takmiče će se 8. gimnazija iz Lazarevca, škola koja prvi put učestvuje na našem takmičenju, i sportska gimnazija takođe, debitant u akciji Vesla i za svoju školu. U poslednjoj polufinalnoj grupi su prva gimnazija i gimnazija Patrijarh Pavle. Biće naravno uzbudljivo, bar za dve od tri trke moglo bi se reći da su finale pre finala. I šta da kažemo, maturanti, srećno, obavezno da budete uz njih u petak. Svi koji dođu dobro su došli. Kakvo hladno vreme i kiša, oni jedva čekaju da ukrste vesla. Sve informacije pratite na internet portalu, društvenim mrežama i YouTube kanalima RTS-a. Snimak ove emisije na kanalu BGD TV1. Hvala lepo što ste bili s nama sutra. S vama Slađana. Prijatno večer.